A istraživanje pokazuju da više od polovine pripadnika starije generacije nikada nije koristilo računar. Facebook, Twitter, Instagram do skoro su bili novotarija za mlade, ali su sa godinama postali korisni i starijim sugrađanima. Kako se snalaze u tome, kojim u tome pomaže i koje su njihove sfere interesovanja u viralnom svetu, to ovog popodneva pitamo Nenu Šantić ispred Udruženja penzionera Stari grad i influencerku Aleksandru Bezmarević. Dobar dan, dobrodošli u 150 minuta. A mogu da krenem prvo od Nene? Naravno. Neno, da li vi imate društvene mreže i kada ste ih otvorili? Pa ja imam zaista. Ja sam neko ko se bavi kompjuterima, odnosno ne bavim, nego pišem. I to mi je jedno od sredstava rada, s obzirom da vodim jedno veliko udruženje, a onda sarađujem sa svim penzionerima u Srbiji, u regionu i sa dva velika penzionerska udruženja u Moskvi i Sankt Peterburgu. Tako da je meni to neophodno. Drugo, moj nekadašnji posao me naučio da to treba da imam. Jedino što nemam Facebook stranicu, nemam tako neke... Nemate društvene mreže? Ne, nemam. To ne, zato što prosto ne želim. I ovako znam previše ljudi i mnogo ljudi je oko mene. Imam savjetovalište, odnosno ne ja, nego u udruženju imamo savjetovalište gde radimo sve pro bono. Dakle, finansijski savjeti, pravni savjeti, lekari, psiholozi, psihijatri. Imamo čak savjetovalište za porodice dementnih. Tako da i puno sekcije, puno aktivnosti i mnogo bi nam bila još i društvena mreža. Eto, jasno, ali sada, kakva je situacija sa drugim penzionerima po pitanju digitalne pismenosti i problematike u stvari sa kojom se suočavaju kad je internet u pitanju? Pa znate kako. Većina penzionera, neću da se uvrede one koji rade na društvenim mrežama, ima zaista jedan izvestan broj koji prati, u trendu su, njima je to interesantno, dovoljno su pismeni ili tokom svog radnog veka se već počeli time da se bave. A ima ih? A ovi, ima i naravno. Ovi drugi to nisu nikad radili i jako se boje. Svaka novotarija, pogotovo ove nove tehnologije, nas strašno plaše. Nova tehnologija sa bolešću, nova tehnologija sa nekim ratom, nova tehnologija sa bilo kakvom promenom njih jako plaši. Oni čak se loše snalaže i sa telefonima gdje treba da rukuje sa njima. Ne, tamo posla da u ove pametne telefone. Skoro me je neko pitao zašto penzioneri ne uzmu pametan telefon. Ja mu ne mogu da objasnim da oni ni sa onim telefonom koji imaju ne mogu da funkcionišu. I često kad mi se ne jave, onda ja shvatim ili nisu znali da pritisnu ili nisu znali da okrenu broj, da nas pozovu, jer vrlo često imamo probleme kad oni izađu, krenu u šetnju ili krenu ka udruženju, imamo neke sekcije, imamo igranke, imamo što šta tamo, svašta se dešava kod nas i to lepog, da kad ne dođu moramo nekako da ih nađemo, oni se ne jave. Aha. Tako da mi držamo čak i kurseve kako da rade kako da telefonima, jer ne mogu drugačije. A kompjuteri su izuzetno korisni za onaj deo populacije, pre svega gde su im deca u inostranstvu, unuci, praunuci i njima je to jedini prozor u svet. Zaista to žele. To je jedna kategorija. Druga kategorija to su oni koji već znaju, osposobljeni su, ovih mladi ljudi su ih osposobili, kursevi i sve ono što inače držimo u udruženju i širom Srbije. To je da čitaju novine. Aha. Čitaju i mnogo toga saznaju na internetu. Nekada je knjiga nama bila najbolji prijatelj, sada je to internet i oni na internetu traže mnoge odgovore. To može da bude i loše. To može da bude i loše zbog toga što dobijaju pogrešne odgovore. Meni je najteži deo kada dođu u savjetovalište gde su i lekari, gde su psiholozi, psihijatri, svi smo tamo i onda daju sami sebe dijagnozu. To je onda najgore. Su oni negde pročitali to na društvenim mrežama. Jedno vreme je to bila kategorija, rekao mi komšija, rekla komšinice, pa to su naše komšijske naočare ili ne znam šta. A sad je društvena mreža i to je mnogo komplikovanije sada, ali je dobro s druge strane da postoje elektronski pismeni i mnogo više imaju saznanja. Treća stvar koja je loše, mnogo vremena za kompjuterom onda. To nije dobro, njihovo zdravlje, sedenje, oči, sluh, sve to nije dobro ako su mnogo vremena na kompjuterima. Imam nekoliko penzionera, neću da kažem sad brojčano, ima njih mnogo više, ali su po ceo dan na telefonu. Ali dobro, ali oni su, ajde da kažem, manji broj. Jeste, manji broj, ali onda imaju veći problem. Onda imaju drugi problem, već počinje zaista sve zdravstvene tegobe koje inače imaju sticaj bolesti. Onda ovo se samo multiplikuje
i stiču onda jednu vrstu nepoverenja prema stručnicima kao što je lekar ili neko onda... Jedno sam doživjela da je jedna baka rekla nekom doktoru, ti nemaš pojma, piše, ne znam, tamo da to nije to. I ali njeno, spomenuli ste jednu vrlo zanimljivu stvar da ima baka i deka koje koriste i tekako ove društvene mreže. Kako da nema, kako da nema. Volila da nam je, eto, koje je tvoje iskustvo, Aleksandra? Pa znate šta, nema ih u meri u kojoj su generalno prisutni u našim životima, ali ih ima i ja imam jedan super primer žene koja je na YouTube-u, mislim da se zove Bakina kuhinja, koja broji preko 350.000 subscribera, gde žena ne pokušava da deluje moderni nego što jeste i ne pokušava da bude drugačije nego što jeste, nego se obraća sa tim, evo kuva vam vaša baka, pozdrav deca od bakice. I zaista ima neke fenomenalne recepte koje ja često pripremim. I mislim da komentari koje možete čitati ispod tih videa vide da nama penzioneri, tako kažem, ti stariji ljudi nedostaju na tim društvenim mrežama, ta neka njihova toplina kojom zrače i te neke stvari. I ja se zaista nadam da je ta žena, mislim da se zove Jelena ili Jela, tako nešto, koliko se sećam, pošto vidim da tamo se provlače neki sponzori i da verujem da je to stvarno i sa druge strane postalo i unosno, da ona ima dobre pregovore i dobre mogućnosti da je neko malo mlađi i možda iskusniji u tome posavetuje kako da zaista dobije novčani, da kažem, dobitak u odnosu na neki valent njenom radu, odnosno ono što ona zaista donosi jer ima ogroman broj pratilaca i neku divnu publiku. Tako da ih ima. Da li bismo mi volili da ih ima više? Ja bih. Da, i pritom to je fenomenalna stvar u smislu koja je njihova publika, jer publika su onda i mlađi i starije generacije. Svi mogu da budu naša publika, jer su penzioneri rasadnik mudrosti, znanja i iskustva. I treba nas čuti. Malo mi znamo da budemo u privatnom životu naporniji zato što zvocamo malo, mislimo da bolje znamo. Imamo onu čuvenu rečenicu u moje vreme. Ili šta tebi fali, ja sam tebe tako vaspitao, a ne mogu sad unuče ili praunuče. To imamo stalno, ali dobro, ja molim uvek mlađe ljude, imajte razumevanja. Jer prosto su negde, naše godine su prošli, nisu više naši ljudi na nekim pozicijama, kao što je to nekad bilo. Tako da i ne možemo na taj način da komuniciramo. Ali onaj lepši deo koji ja najčešće govorim mojim penzionerima, to je kad majci moje, a ima majku koja ima 90 godina, kad mami dajem, ja se njoj odužujem za sve što je uradila za mene u životu. Ali kad deci moje dajem, ja njih zadužujem. Da također se ponašaju tako. I to nek bude moto neki. Neka bude to i moto. Napravićemo kratko sad jednu pauzu, pošto smo istraživali, evo, naši reporteri iz Niša, Užice i Kragujevca su istraživali u kojoj meri su penzioneri koriste mobilni telefon i računari i u koje svrhe, pa da pogledamo šta su rekli. Pa računar to moj unuka. Mobilni telefon imam najobičniji, mali, za staru babu, ko me pozove. Unuka, unuki i tako. Internet koristim, a društvene mreže slabo. A šta najčešće pretražujete na internetu? Pa najčešće mene interesuje vesti iz oblasti informatike i tehnike uglavnom. Koristim Facebook i YouTube. To, čitam vesti, jednostavno na svim tim društvenim mrežama gledam nešto pozitivno, da me ništa ne optereći. Mobilni telefon koristim, a računar ne. Koristim jedino Facebook i Viber. Obzirom da su mi deca jedno van Užica, drugo van države. Internet nemam pojma. Ja sam stariji čovjek. Kad je to krenulo, ja sam vas išao u penziju i nisam ni naučio. Ja to i ne koristim, to moja deca je ništa. Ni mobilni, ni računar. Mobilni telefon normalno za komunikaciju, a kompjuter za neke informacije u vezi oglasa. Znači ne koristim, ono maksimalno baš kad me neko pozove, nekad uđem u Face, ali izbjegavam zbog vida. Mobilni da, kompjuter ne, ali mobilni mora otkažem, babi drhte ruke, ne možda pipa dirke. Evo, čuli smo svakakve odgovore. Ima tu i od toga da se ne koriste, od toga što ste i vi sami isto ispričali, da čitaju uglavnom vesti, ali ima i oni koji koriste i Viber, i društvene mreže, Facebook. Viber je jako koristan da bi mogli sa decom da se... Da, komunikacija sa decom. Da. A onda sam primetila kad koriste Viber,
ređe WhatsApp koriste ili Telegram, to mnogo ređe, da onda oni emotikoni onda puštaju, to onda one lepe porukice šalju jedni drugima i to je lepo. Na taj način izražavaju jednu lepu emociju. Nekad ih malo mrzi da pišu, a nekad je to jako lepo. Pa neki smejuljak, pa neki cvetić, pa neka lepa poruka. Tako da je to dobro. Jer je to razmena energije, razmena poruka. To razmenom poruka oni puštaju ipak nekome neko, saznanje da misle na nekog, da želi postoji komunikaciju. Postoji ta komunikacija. Sad, jedno istraživanje je pokazalo da uglavnom ako se otvaraju Facebook profili, da je to iz razloga da bi zbog komunikacije sa porodicom koja živi na primjer negdje daleko. A koliko je čest slučaj da stariji koriste internet za sajtove za upoznavanje možda? Pa ima i toga. Ja moram da kažem da ima i toga. Ja to imam često u udruženju i to oni koriste više kad nađu broj telefona udruženja pa onda zovu. Onda putem Vibera to šalju, želju da se upoznaju, da dođu, ali je pre svega upoznavanje radi druženja. Jer mi smo generacija koja ima zajedničku prošlost. To je jako važno. Znači to je ona Jugoslavija ili ona Srbija gde smo mi. Gradili smo, jel? Stvarali smo nešto zajedno i onda imamo zajedničke teme tada, a onda iz tih zajedničkih tema i na jedan vrlo primjeren i pristojan način, ja sam time oduševljena, jer mi u našem udruženju imamo svakog petka u 5 sati igranku. Lepo. Oni dolaze zaista na jedan izuzetno lep način, na jedan pomalo arhaičan, starinski način se ophode jedni prema drugima. Uvek su to lepe odela, uvek je to maramica u reveru, uvek su to lepe haljine kod dama i frizure. I onda se do sljedećeg petka to prepričava. A onda, ja moram da kažem, pa nije samo za vas mlade, ljubav rezervisana. Pa naravno, zato ima i toga. Tu ljubav i lepih emocija. Ali ovo je bilo lepo to podeliti na društvenim mrežama. Jeste, jer ovo je fantastično, to je place između prošlosti i budućnosti. A internet je, da kažem, jedno idealno mesto za jedan zajednički jezik. Jeste, ja sam baš, kada smo pričale, pre nego što smo ušli u studiju, ja sam pitala, pa li imate vi društvene mreže? Prikažete te igranke, jer pričate o ljudi koji su se zaljubili u, ne znam, 70-80 godina. Imala sam već neka interesantna pitanja, ali ne bih sad. Ja kažem, pa to je tako lepo da podelite, zato što možda penzioneri nisu ti koji će da vide te objave na društvenim mrežama i da kažu ja ću sad da dođem kod njih da se družim, ali možda će deca penzionera videti... Ne, to sigurno tako je, ali njih je sramota, moram da kažem, njih je sramota. Koga? Penzionere, ali moram da kažem, kad je sramota ima dve kategorije. Jedna je sramota što ne znaju na društvenim mrežama da rade, jer su ceo vek radili i mnogo što ostavili za sobom, vrlo važno što su radili. A onda im je neprijatno kad rade na društvenim mrežama. Ja znam dok sam ja počinjala da radim, pa pošto imam troje dece, moja mlađa ćerka je tu najveštija tada bila i onda kad ja reknem nekad Mina, nisam nešto uradila, ona kaže milion puta sam ti mama objasnila to. Moj odgovor je 1.500.000 puta sam se sagla dok nisi prohodala. Ako ćemo da merimo to. A s druge strane ih je sramota da ih neko vidi na društvenim mrežama. Da vam kažem, vid diskriminacije je upravo ta elektronska pismenost kad su penzioneri u pitanju i diskriminacija je također ovaj teror izgleda, mladoločkog i lepog izgleda. Jer kad vi vidite neku stariju osobu na televiziji pa počne nešto da priča, prvi komentar je šta hoće ona baba ili deda zar u tim godinama, jer svi treba da budu mladi i lepi kao vas de. To je u redu, ali mi više to nismo. Mi to više nismo. Ali je to isto vid diskriminacije koje se pokazuje prema starijim osobama. Na ulici te ono penzos, nemoj baba, nemoj deda i tako dalje. To je ružno. To je definitivno jedna vrsta problematike, ali gdje onda tu dospostavimo, ajde da kažem, neki balans? Pa znate šta, mislim da kultura polazi od kuće. Tako je, domaći vaspitanje. Mislim, nekako treba da budemo naučeni. Znate čemu sam razmišljala sad dok sam vas slušala, onako sa puno pažnje? Mi toliko pričamo, ja sam i majka, pričamo o tome kako da se odnosimo prema tim nežnim godinama naše dece. A sa druge strane, nemamo tu temu kako da se odnosimo prema tim nežnim godinama i starijih ljudi koji ja potpuno mogu da razumem. Ja sam se nežila kad pomislim kada je neko ceo svoj životni vek bio u toku, bio možda na nekim pozicijama i uspešan, odjednom ne može da isprati dešavanja, ne znam da pozove, pa se neko ljuti što se on ne javi. Ja to potpuno mogu da razumem. Moj tata je penzioner. Znači, on ima, na primer, Viber i ume da nas pozove na video call,
prosto bila je pandemija, slabije smo se viđali, znate kako su penzioneri bili i izolovani, a sa druge strane, on, na primjer, iako zna da rukuje telefonom, on i dalje kupuje dnevne novine jer za njega to neka stvar rutine. To je ritual, čitav. Tako da prosto mislim da treba da imamo razumevanje jedne za druge. I penzioneri da imaju razumevanje da je nekada stvarno teško nešto ponoviti 100 puta, ali i mi da znamo da nešto stvarno moramo da ponovimo da bi to prosto bilo jednostavno. Ali da vas utešim. Vidite, evo ja imam 32 godine i ja ne mogu da ispratim neke trendove mlađih generacija, iako sam u digitalnu... Lepotice, ne treba mi uteha, nego da me naučiš. Ali znači, prosto normalno je da ne možemo da budemo u toku. Ali da vam kažem, ima još jedna stvar. Starost ne dolazi odjednom. Starost dolazi polako. I vrlo često i ni mi ne prepoznajemo, a još manje vi oko nas i vi mladi, naši članovi porodice. I onda dolazimo u situaciju da mi dalje mislimo da nešto možemo, a ne možemo objektivno. Vi to ne prepoznajete, onda to počinje ta čangrizavost najčešće. Jeste, zato je neophodno upravo to. I zato danas i pričamo o tome. I taj balans, i to međusobno razumevanje. I definitivno poruka za penzionere jeste da probaju da koriste internet. Da stvarno mnogo benefit. Na sve novotarije, treba probati sve. Zato što mislim da je interesantno da treba pozvati ljude koji su stvarno penzioneri, a opet imaju, da kažem, želju i da se možda i pojave na tim društvenim mrežama da pokažu kako ti dani mogu da izgledaju. I ovo poruka isto za mlađe. Imajte strpljenje, objasnite kako. Nije to tako komplikovano. A i dobro je što u vašem udruženju postoje ti kursevi i isto kao je svakako poziv za njih da iskoriste to. Sa velikim zadovoljstvom. Naravno, sve što znamo, delimo. Radimo sve pro bono. Hvala vam najlepše što ste bila gošća 150 minuta. Hvala i vam.